Trenutak je da najavimo čoveka koji je imao snagu i viziju, koji je sanjao bolju Srbiju i te snove pretvorio u stvarnost. Čoveka koji je, zahvaljujući svom predanom i posvećenom radu i zalaganju, ispunio svoja obećanja. Građani prepoznaju njegovo poštenje, zalaganje, odgovornost, ogroman trud i želju da stvari u Srbiji pomera napred. Bez obzira šta vam kažu, vi znate istinu. Čoveka koji nastavlja napred, brže, jače, bolje. Pozdravimo budućeg predsjednika Republike Srbije, Aleksandra Vučića. Dame i gospodo, dragi prijatelji, pre svega da se u vaše i u svoje ime izvinim, napolju je ostalo oko 1200 ljudi po kiši, a nismo imali mogućnosti ni da im se obratimo. Hvala im i oprostite, dragi prijatelji, još jedan put. Dolazim iz Lebana, gde smo, rekli su mi da sam prvi premijer koji ikada bio u Lebanu od 45. na ovamo i veoma sam srećan što sam imao priliku danas imao priliku da dovedem zajedno sa Rasimom, Goranom i ostalim prijateljima iz Vlade Srbije turskog investitora koji će za nepuna 3 meseca da zaposli 300 ljudi. Posle godine i decenija propadanja Leban dobija fabriku, 300 zaposlenih. Pre neki dan je otvorena knjižara, najnovija, najmodernija i verujem da još mnogo toga u svakom drugom mestu Jablaničkog okruga možemo da uradimo. Kada sam rekao pre 1,5 godina da ćemo da pomažemo kao Vlada Srbije i da ćemo najviše da ulažemo, a samo za ovu fabriku mi kao Vlada dali smo 132 plus 15 miliona, 147 miliona dinara. Dakle, rekao sam da ćemo to posebno da činimo u Pčinjskom, Jablaničkom, Nišavskom, Pirotskom i Topličkom okrugu. Zato što hoćemo da razvijamo jug Srbije, zato što hoćemo da jug Srbije bude sve jači i sve uspešniji i bogatiji. Ja znam dragi prijatelji, da i o tome je i moj prijatelj Ivica Dačić govorio u Toplici. Svaki put kad bi država zvala u neke teške poduhvate, jug Srbije bi se odazivao. Bez reči. Uvek su bili u svoju državu, uvek ste bili tu kada je trebalo Srbija da se brani, štiti i čuva. A nekako kada se sve to završi, mnogi drugi bi dobijali mnogo više od vas sa juga Srbije. Vreme se promenilo, novac će sve više dolaziti na jug Srbije. Ovde ćete moći da živite od svog rada i da radite sve više. Ja znam da ljudi žive teško i to ne treba da mi govore oni koji su nas u tu situaciju doveli. Danas ste, na primjer, u ovom iz Lebana mogli da vidite sve.
Ušli smo u mesto, to je bivša fabrika 15. maj. 2 meseca su naši ljudi čistili, da biste uopšte mogli da vidite da to liči na nekakav prostor. Sve zapušteno, sve urušeno, sve uništeno. Uništeno 2002., 2003. i 2004. godine. A danas pravi se nova i najmodernija hala. Posle godina propadanja dolazi vreme za obnovu Srbije, dolazi vreme za reindustrializaciju naše zemlje, za novi život Srbije. Neko je pre 10 i 15 godina ugasio svetlo ovde na jugu Srbije, naše da upalimo svetlo, da ljudi mogu da vide put u budućnost i izlaz iz tunela. To smo uradili i to ćemo nastaviti da činimo. I ne mogu da vam kažem kako se dobro osjećam posle takvih stvari, kako sam relaksiran i kada gledam ove svoje političke protivnike. Oni se svakodnevno množe, sve je više kandidata i svi će da pobede. Kažu, i ako ste primetili, ni jednu nepristojnu, ni jednu ružnu reč ni o jednom od njih nisam izgovorio. A ono što oni govore, to pas maslom progutao ne bi. Ti napadi na porodice, napadi na ličnost, najprljaviji i najbrutalniji. I ja im sad kažem, nema problema, gospodo, nastavite. A prava gospoda je ovde. Ovde sede pošteni ljudi i domaćini koji traže bolji život i budućnost. Ovde stoje divni ljudi Srbije koje ne možete da pobedite. I od svih njihovih uvreda ličnih, pošto ništa drugo i ne govore, program njihov je: mi ćemo sve da damo, para će da bude, odakle ne zna se, ali nije ni važno. Šta ih briga, kao da ta vrsta populizma i demagogije može da prođe u našem narodu. Ne može više. Naučili su se Srbi svim prevarama, znaju da samo radom mogu da napreduju, znaju da samo teškim i mukotrpnim radom možemo da napredujemo, a ne zato što će nešto s neba da nam padne kako su oni obećavali. Ali ono što je najgore, i za mnoge od vas ovde, seljake, radnike, profesore, intelektualce, sve vas koji se razlikujete, i upravo to, i to je jedino što me vređa kad su oni u pitanju. Omladince, studente, kada vas napadnu i kažu to su oni nikakvi sendvičari, oni su druga klasa, niža klasa u odnosu na njih. Pa čekajte ljudi, jel to oni pobeđuju uvek ili to pobeđujemo mi sendvičari? Čini mi se, Boga mi, da običan narod uvek pobeđuje, da pošteni ljudi uvek pobeđuju, a to samo govori o njima koliko ne vole svoj narod. A mi njihove pristalice poštujemo, jer i njihove pristalice kao i oni živeće bolje ukoliko mi budemo pobeđivali. Naš je posao da im ne dozvolimo da nam zemlju vrate u prošlost, da im ne dozvolimo da nam zemlju vrate u podele, da nas ne dele na njihove i naše, da nas ne dele na bolje i lošije, da nas ne dele na više i niže, jer mi smo jednako vredni i dobri ljudi koji samo hoćemo poštenim radom da steknemo pravo na drugačiju i bolju budućnost. I zato vama hvala na upornosti, vama hvala na strpljenju, trpeljivosti i vama hvala na tome što to sve trpite, ćutite, iako vidite koliko nas je više. Kažu, ima samo jedna opasna stvar na koju ću da se osvrnem, a to je, kažu kako će u Srbiji da puca se kao u Makedoniji, kažu kako će da nas vešaju na bandere, to su danas pričali, valjda im se nešto osladilo, a ja im kažem da je davno prošlo to vreme u kome je bilo ko mogao da sanja da nekoga veša u Srbiji. Srbija je mirna, miroljubiva,
dobra zemlja, dobrih ljudi i nećemo nikome dati da bilo koga veša po banderama. I nismo ih se nimalo uplašili, dragi prijatelji. Nimalo ih se nismo uplašili, samo smo pristojni i dobri i nećemo da im pokazujemo kolika je razlika i u broju, i u snazi, i u znanju, i u poštenju, i u svema drugom. Jer i njih hoćemo da budu zajedno sa nama, da zajednički gradimo modernu, uspešnu i pristojnu Srbiju. Slušao sam malo pre Novicu Gorčića, Branislavu, hvala im oboma na divnoj podršci. Nama je ovde strašno važno da dalje razvijamo proizvodnju. Pre nego što sam ušao u halu, a po povratku iz Lebana, imali smo u Leskovcu kod Cvetanovića sastanak sa 4 turske kompanije. 3 nove turske kompanije dolaze od Grdelice, pošto ste me jednom napadali za Grdelicu da nisam dovoljno mislio na Grdelicu, pa smo večeras rešili i pitanje Grdelice. Još nam ostaje Vučje da rešimo od većih mesta. I verujem da ćete biti, ne kažem prezadovoljni, jer mi Srbi nikada nismo dovoljno zadovoljni, ali ćete biti zadovoljniji nego danas. I jednu stvar koju hoću da vam kažem. Oni koji svakoga dana pokazuju samo koliko mrze, obratite pažnju na to. Danas je u Srbiji postalo normalno da je u međunarodnoj areni pobeđujemo. Po prvi put je normalno da pobeđujemo i čak ne govorimo da smo pobedili jer nikog drugog nećemo da uvredimo. Zato što hoćemo samo da budemo poštovani. Znamo kako je bilo kad su svi gazili po nama, mi nećemo ni po kome da gazimo. Samo hoćemo da budemo svoji na svome, da mi poštujemo druge i da svi poštuju nas. Za to smo se izborili i uvek ćemo umeti da se izborimo. Takođe, meni je ljudi ovo, Cvetanović, ovo mi ja mislim 10. put da sam, 12. put da sam u ovoj hali na mitinzima, ja nikada ovoliko ljudi ovde koji u grozdovima stoje nisam video. Hvala vam na takvoj podršci. Hvala, dragi prijatelji. Umeli smo u prethodnom periodu da pokažemo da je Srbija nezavisna, suverena i slobodna zemlja. Umeli smo da sačuvamo sve ono što je naše, da gde je potrebno pokažemo zube, ali tamo gde ne smemo da se ne silimo ni na koji način, da to ne pokazujemo prema manjima na bilo koji način, da pokušamo da privučemo prijatelje, a ne da ih stvaramo, da od neprijatelja pravimo prijatelja, a ne od prijatelja neprijatelje, kao što je bilo u prethodnom periodu. Srbija je danas poštovana u Evropskoj uniji, na tom putu se nalazimo i iz Leskovca ono što proizvodimo izvozimo u Evropsku uniju. Ali Srbija je jedina zemlja u Evropi i tako će i ostati koja nije uvela sankcije Ruskoj federaciji, koja je dovela u Srbiju i Xi Jinpinga i Li Keqianga, koja je sačuvala Železaru. Tako se, dragi prijatelji, ponaša ozbiljna i odgovorna zemlja. I ja imam za vas jednu poruku. Ne slušajte one koji bi da se junače, jer ću vam ja nešto reći. Ti koji se junače pred vama, kada se stranci pojave, obično su manji od makovog zrna. Bolje je da imate one koji će mirno i staloženo da govore, jer će smeti tim strancima mnogo ozbiljnije, otvorenije i oštrije u brk da skrešu sve što misle. Ovom zemljom nikada neće upravljati niko sa strane, ovom zemljom će da upravljaju građani Srbije i to je moj zavet ovde pred vama. Vidite, ja sam mnogo nade polažem u našu mladu generaciju. Život je pred njima i oni imaju novu energiju. Energiju koja nije gubitnička, što je veoma važno. Energiju koja postaje pobednička. Moramo da počnemo da se navikavamo da pobeđujemo. U prošlosti nam je to bio ozbiljan problem. Mi smo velikog Miloša ili Miloša velikog, kako hoćete, ili mrzeli ili ga nismo volali zato što smo pod njim počeli da pobeđujemo. Naviknuti ne na više decenijske, već na više vekovne poraze. Vreme je
da pripadamo svetu pobednika, da se radujemo pobedama i uspesima, da se radujemo životu, a ne samo da gledamo kako ćemo nekog drugog da napadnemo i da kritikujemo. Posebno hoću da se zahvalim našim penzionerima. Bez penzionera mi reforme ne bismo proveli. Oni kada su prolazili kroz teške dane, znali su da ulažu u budućnost Srbije. I danas vidite rezultate. Danas Srbiju hvale na svim kontinentima. Danas govore da je Srbija uspešnija iz dana u dan. To je bilo nešto što nam je najpotrebnije. I hvala vam, dragi prijatelji, što ste verovali u nas. Hvala vam što ste verovali i ono što sam radio kao vaš predsednik Vlade, jer bez toga ne bismo ništa napravili. Zahvalan sam svim našim koalicionim partnerima. I ovi izbori neće biti laki, bit će teški. Ja sam vam rekao da ih se nimalo ne plašim kada ih vidim 10 i 15. Sve neki kandidati koji bi s lakoćom rešili probleme. Nisu ih rešili 12 godina kad su bili na vlasti, ali danas bi sve rešili za 1 sat ili 1 dan. Ne rešavaju se problemi ni za sat ni za dan. U ozbiljnim državama su potrebne godine. Pogledajte Kinu, pogledajte Rusiju, pa pogledajte Ameriku, pogledajte mnoge. Merkel, 3 mandata je na vlasti da bi Nemačka bila i pre toga veoma uspešni Gerhard Schröder. Morate da imate stabilnost i kontinuitet. To je ono što nam je potrebno i zato sam vam rekao, nikome nećemo dozvoliti da ugrožava stabilnost u ovoj zemlji. Nikome nećemo dozvoliti da ugrozi mir, da ugrozi blagostanje i budućnost naše dece. I niko ne samo da neće da veša po banderama, niti vas, niti našu decu, niko neće da puca u ovoj zemlji. Hoćemo da radimo, hoćemo da se merimo u fabrikama koje smo napravili, u broju radnih mesta koje otvaramo. To je naša politika i to ćemo da radimo. I da vam se zahvalim, dragi prijatelji, na još jednoj stvari. To je na tome da ne pokazujete nikakvu mržnju, da pokazujete privrženost, požrtvovanost, posvećenost promenama za koje se zajednički borimo. Ali je divno to što ne pokazujete nikakvu mržnju prema bilo kome. Oprostite njima njihovu. Oprostite im zato što će i oni razumeti jednog dana da su grešili i da su pogrešili. Ali upravo zato što izbori neće biti laki, da bismo uspeli da se odbranimo od povratka u prošlost, važno je da izađete na izbore, da svi izađemo na izbore, da svi izađemo na izbore, da pokažemo da normalna, pristojna i moderna Srbija pobeđuje i da ne mogu da je zaustave. Zato vas pozivam sve, i vas naprednjake, i socijaliste, i sve druge. Palma mi kaže da je jak u Leskovcu. Ja to i ne znam, pravo da vam kažem, partijama se već dugo ne bavim. I PUPS, i SDS, i Pokret socijalista, i SPO, i Pokret snaga Srbije. Da vam kažem, kad god čujete ovako nekog glasnog, znate da to Žungul dobacuje. Ja kad god... Pozivam sve ljude da izađu na izbore 2. aprila, da glasaju i glavom i srcem, da glasaju za poverenje, da glasaju za sigurnost, za mir, stabilnost i da glasaju za rad i za rad. Neću da vam obećavam kule i gradove, neću da vas obmanjujem kao što vas oni obmanjuju. Samo radom možemo da živimo bolje, da sačuvamo svoje dostojanstvo i poštovanje koje danas zavređujemo u celom svetu. Beskrajno vam hvala, dragi prijatelji, na ovolikoj podršci. Izvinite još jedan put vi kojima nisam mogao da se obratim. Hvala Leskovčani, hvala svima u Jablaničkom okrugu. Sve najbolje želim vama i vašim porodicama. Živeo Leskovac, živeo jug Srbije, živela Srbija! Mi smo
zastave, podignimo ruke i uz himnu Srbije Bože pravde sluge. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje. Mi smo puni snage, mi smo puni volje, mi idemo napred, brže, jače, bolje.